Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćo moje, igramo Fortnite-a i radimo nešto zanimljivo, a u pitanju je, Impe, brat moj, šta je u pitanju? Ovo je zavrat me svoj glavi, igramo Fortnite-a, je to. Stoni budalo da te ja smanjimo, ovdje nešto smije preglasan. Uglavnom, igramo Fortnite-a i šta radimo, pa ja sam rekao, šta je radimo danas, budalo? Aha. Pravimo zanimljive stvari u Fortnite. Da, e pa sad, znači lajkujte ovaj video, koliko ćemo Impe za nastavak, gdje ti meni reci, znači... Za nastavak? S tim da nam vi, bratine, dole u komentarima predlažite šta želite sljedeće, razumiješ? Ajde da kažemo 8.000 lajkova, a vi pišite dole teme i pišite ocjene koje dajete meni i Šonetu za ovu temu na kraju upravo, videa. Upravo, znači na kraju videa želim da vi dole u komentarima odlučite čiji je, razumiješ, u ovom slučaju Tank Bot. Danas pravimo tank, sutra ćemo možda da pravimo nešto drugo. Uglavnom, ja ovdje imam neke materijale, ovu onu, neke zajebancije. Impe Burazeru, da li si ti spreman? Znači, vidi, da li si spreman? Je, Šone, da li ima ono govno da nam broji, da nam mjeri vrijeme, a? E, ja sam sad evo tog ga. Sjetio međe. De, stavi vamo. A koliko ćemo vremenski? Koliko? I jebote, ono. Ovo je 2 minuta. Možete kastomati. Aha, imaš ovdje da staviš. Hoćemo 10 minuta. Aj 10 minuta, znači za 10 minuta koliko izbilda izbilduje. Ok, jesi li spreman? Da li si spreman, sine? Da li si spreman? Slušaj. Jesam. I, bratine, subscribeujte se na ovaj kanal, obavezno, nemojte to zaboraviti. I zaprate nas na Instagramu, znači, @sonejovanovic i Impe, kako si ti upisan na Instagramu, ajde brzo. Nervin, donja crta, rapikic. Da, čuli ste ga, uglavnom, Impe, da li spreman? Slušaj, ajde. Vidim, stavim da se namestim na stolcu. Sad jesam. Dobro, ja sam se namjestio, ja sam već ono, razumiješ, brzina. Ajde, kako ćemo, šta ćemo? Furaj, da ne smiješ želati moje, dok svoje grade. Ne, neću. Samo se orijentiš na svoje. U redu, ali nemoj ni ti, znači, pazi, a kako ćemo, hoćemo li čuti ovu kad budi zvonilo, ili šta će biti? Ne imam pojma, pa pogledaj ono... Ajde, dobro, ajde ti aktiviraj ovo čudo. Ajde, spremam. Spreman, ajde, to, malo sam u prednosti, braćo moja, uglavnom idem odmah, buildat, 1, 2, 3, ne valja, joj, Šone, međede, 1, stani, 2, 3, 4, 5, 6, okej, dobro, šta 6, šta ba ti? Ma ništa, ba, čuć, pusti, ma pusti ti mene, sine, Šone, tu se malo prebroj, uglavnom, braćo moja, Šone, razumiješ, već ovo razmišljio kako mogu da napravim, imam, nisam ništa ba skonto, imam ja fenomenalnu ideju, ma vidi, budale, imam fenomenalnu ideju, ljudi, za sad ćemo da pravimo od ovih blokova, posle ću samo, znači, da doradimo, ne, dobro, samo sekunda, da vidimo tamo sam. Ma čuti bola, ništa te nisam pitao, međe de jedan. Ma čuti, međe de. Evo ja počnijem, znači. Jo, ti tek sad počniješ. Tek ja. Jo, ljudi, no ja počeo uveliko. Ja uveliko počeo. Uveliko sam počeo. Okej, znači opet idu ovdje stepence. Dobro mi ide, braćo moja, dobro mi. E sad će neko reći, baš one, to nije tenk. Pa ide, kuham ide. Dobro, ba ti, Hamida, čuti, ništa te nisam pitao, to je to, brzina je, ljudi, čudo u ovom slučaju, da vidimo koliko imamo vremena, a u Impe, 8 minuta i 50 sekundi, brat moj, 8 minuta, ozbiljno ti kažem, a ja sam već skoro napravio, razumijem, ma šta da ti pričam, kad sve znaš, brat moj, idemo lagano, ovako, to je to, ma laganici. Ej, šta ja pravim, bož sačuvaj, koliko još imamo? Dvije minute već prošle. Već 2 minute prošle. Nemoj zajebavati. Vrijeme, znači, leti. Stani, ba, nemoj zajebavati. Leve za to i challenge. Moramo drati za kratko vrijeme. Stani, čuti, bolo. Čuti, aha, dobro, ljudi, ovdje ćemo da ostavimo kao rupicu, aha, ma nema, to je uvijek kao neka ta podloga za tank, međutim, imam još drugu stranu da uradim, Impe, dokle stigo, ljudino, dokle stigo. Još nisam dno završio. Još nisi dno završio, moj brate, a ti praviš dno. E, sad ovo izgleda kako treba, Impe. Šta je? Impe, ja vidim kad ti uzmaš neke stvari i postavljaš burazir. Ozbiljno, kako? Bez jebancit, pa ne znam, nija nekako krozidove. A što sam cheater, međede, nije to do mene, ništa s ti ne skiraj. To je to. Uglavnom, ljudi, za sad ovo izgleda ovako i mogu vam reći da mi se sviđa. Sviđam se, imaš... Joj, stani. A, Impe, 5 minuta. Ne seri. A, Impe, nećemo mi stići burazir. Nema šanse. 3, stani, 2, tamo, 2, vamo, dobro. 1, 2, 3... Dobro, ljebe, stan. Ja ne mogu da ubodem. I joj, šta ne možda ubodem? Novo nešto. Joj, čut Impe, nemoj me ništa pita burazer, a joj, a šta ćemo sad, a joj, kućemo, kako ćemo, a ljudi moji, napito je, bože, okej, da vidimo ovako,
da vidimo ovako, ne valja, Impe, ja sam se izgubio u razaru, znači maksimalno sam se izgubio. Okej, ljudi moji, ovako tank trenutno izgleda, sad bi trebalo znači da postavim ovo, to je to, ovo će, ma ima ovo da bude super, ma ima ovo da bude odlično. Impe, kako ti napreduješ, kako ti napreduješ? Šutni, šta me ne pitaj. Šta je bilo, šta je bilo, gdje mi reci dokle stigu u razaru? Ma, na početku sam i dalje. Ide, bez ozbiljno, jel vas to? Ozbiljno ti kažem. Nemoj srat, ne veze, zato ćeš one ovo da izdoktorira laganici, idi dobro, koliko imamo, jao, Impe, nećemo stići. Ko nema hljeb, mi ako stignemo, bit će to, ne vjerujem, okej, ljudi moji, ovo trenutno izgleda ovako, međutim, ja sam ovdje nešto zajebuo, ja sam ovdje, ne znam, nija šta sam zeznuo, ali sam nešto zeznuo, okej, ne vezi, kako budi da budi, uglavnom, sad, ja već pravim Impe nos, znači, ja već nos pravim, ma nos već pravim, sine, završio. Nisam ba završio, čuti, ma jo, imam ja još, čuti. Ljudi moji, morate priznat da ovo liči na tank, ma nema što ne ga je napravio, svaka mi čast. Svaka mi čast, čuti. Nije da ne liči na tank, čuti bolan, čuti, ja sad već bojim, razumiješ ovo čudo. Bojiš? Već bojim, 100%, ma 100% sinek, ba da vidi. Čak, šta si ti radio? Ma, prvo sam ga skicirao od drveta, razumiješ? Ne seri! Pa nemoj ti srat, vidit ćeš kako stomak boli. Pa šta si ti radio prvo? Pa nisam ništa skicirao. Pa šta si ti, abo razor, trebao ga prvo skicirat. Uglavnom, Šone je doktor, međutim, ne znam dokad sam doktor. What the fuck sam ja napravio? O, čut, vidit ćeš kod mene kako brutalno izgleda. Znači, vidit ćeš kod mene kako brutalno izgleda. Nije što sam ga ja pravio. Jao, stani. Neću ja stić, ne 100%, mislim, volio bi da kad bi stigu, ali... Čekaj. Ouuu, zipa ovo, ljudi, imam još bruku stvari, Impe, brate, ja tek počeo kako treba. Jao, Impe. Čut, ništa me ne pita, jao. Ajoj, ljudi, ajoj, kako ćemo, šta ćemo sad? Ajoj, šta je sad? Ja ga neću ga stići ovaj ofarbat, ono, 100%, razumiješ? Neću 100%. Čekaj, ovo, to je to, super, idemo dalje, braćo moja, uzmamo ovaj blok, dobro, stani, uj, dobro, polako. Šta ne oček si nos napravio? Čuo, oček sam novu, sve tvićeš, pa ne znam sad reći, tačno, od čega ću napraviti životat, nemoj me zajebavati, čuti, Impe, men fali blok jedan. Kakav? Men fali blok, ma nije ni bitno, aj ću, ali fali, razumiješ, fali, šta da se radi. Ali, bitno je da ja ovo uradim, znači bitno je da ja ovo uradim, to je to, perfektno. Impe, moraš, joj, jedva čekam da vidiš ovo. Fuck, ja nisam nos napravio. Oj, stani, nisam ni ja sve završio. Joj, čekaj, aha, dobro je. Što ne, mene, ako ne bude imao vremena za nos, hoćeš dati vremena za nos. Hoću daš ti vremena, ali možda ćeš i ti men mora dat za nešto, tako da, brat moj, opušteno nos, keriki, ljudi moji, ja bi ga čak ostavio ovako, brate moj. Impe, znaš kako izgleda, bez jebancije, kažem, ja sam ga odradio svakam čas, bez jebancije. Oj, majko, moja mila. Čekaj, jaj, ima veze, rotiraj boje, stani, idemo ovako, idemo, i ne možeš sama rotirat. To, još mi je nos, ostav, ne veze. Čuti, nemam pojma, čuj, od čega ćeš ga napraviti, od drveta među da jedem. Pojma ja nemam. Pa što ću ti, ja sam tijela kriv, čuti, ja napredujem, Impe, jaj, ne valja, jaj, fuck, Impe, to je to, možda imam, šta to je, meni fali blok, ali fali mi blok, brat. To je to, našao sam nos. Joj, što... Jez ga našao, burazer. Tani, joj, rotiraj se. Nisam našao nos, jel me zezaš? A, Impe, ne mogu ga rotirat kako treba. Joj, što... Nestalo na vremena. E, daj mi, molim te, daj sad vremena. Evi, imen malo fali, ne vezi, ajde, ovako će malo da budi, o tom potom, bože moj. Uglavnom, ljudi, sviđam se kako sam odradio posu, razumiješ, čekaj, to je to, dobro. Impe, vrijeme je gotovo, to je to. E, slušaj, ajde ovako, ko će, znači, prvi da vidi... Hoću prvo da vidimo... Čuj mene, brud, ovaj tank. Prvo da vidimo tvoj, eto, pa ćeš ti na kraju vidjeti moj. Ajde, dolaz, znam. Mogu ući? Možeš, uđi. Uđi kroz ta... Uđi. Šta? Ajde vamo, ljudino, gleda tank, burazer, gleda, jesam ga... Šta si mu napravio liku, majmune, jedan? Pa šta ću ja, majmune, koliko iz...
pa koliko si ti pravio? I, ma mal mi tank čet. Ali slušaj, slušaj, de, de ovaj, samo realno gledaj, znam da kad bi se sve završilo kako bi izgledalo. Ja, a šta on, a znači nisam obojio skroz. Nisam, pa nisam imao ovi blokova, razumiješ, ali zamisli da sam imao. Pa ovi, bol, vidiš tamo da mi fali, brate. Pa što zamsli, nisam abudali? Pa nije, jebi ga, zamsli da sam imao, joj kako bi izgledalo. Dobra, budalo. Nije loše, ajde. Šta kažemo, nije loše, budalo, ajde vidimo ocjenu, tvoje. Ocjenu, ljudi, dajte vi ocjenu, evo daću ja ocjenu. Znači od 1 do 10, iskreno, šalje, moja ocjena je 8. Dobro, dobro, znači da je bilo sve full, dobro, ja sam zadovoljan. Realno, solidno. Zadovoljan, hvala, hvala, hvala. Znači, ljudi, hvala. Pište dole ocjenu, i, Šone, ocjena njegova za njegov tank, pište, Impe, znači. Ocjena za moj ljudi, tank. Ljudi, ali realno, sad da vidimo pogledajte moj tanka, znači, ajde da vidimo Impetov tank. Ljudi, Impe, zašto otvori, zmi? Otvori mi ti vrata, otvori mi, evo ga. Ajde. Impe. Šta je? Šta je ovo, sinek, jesi ti normalan? Što? O, jesi ga napravio. Jesi ga napravio, jesi da je malo, znaš, ali dobar je, brutalan, znači, dobro si sjet. Mođi je loš, brat. Brutal, bez emancije, kao. Pa dobro je, ali, o, ljudi, i ocjena, od 1 do 10, 9. Jel boj, hvala puno. 9, pazi, znači, sam da je veći, sam da si većeg napravio. Da je... Da je fazu, znači on je veličini ko moj, a od ovog napravljen, znači on bio perfektan. Međutim, ljudi, realno gledajući, imao je dobar, a Impetov. Znači, sviđam se tu, dobro se uosmislio ovu, sve full. Tako da, ljudi, ocijenite i njegov tank dole u deskripciju, u komentarima i to je to. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, posjetite brata Impeta i veliki, veliki pozdrav, šenta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!